Ove subote u podne u emisiji Život u trendu. Ja zaista ne znam. Biti najlepši u frizeraju, to je najvažnije. Pa mislim, više sam pod stresom ovako nekako životno. Ali su mu onako devojke fokus. Ja mislim, kad bi reagovao na prvu da ne bi izlazi iz zatvora, vjerovatno. Kada ste u rukama najboljih, onda nemate brigu, zaista. Pa ja neću, ona je neozbiljna. Ima meni slučajno, vas dve ste savršene. Mislim da je dobar izvor snage. Meni se najviše sviđa taj izgled, ono, nisam se trudila, a izgledam super. A kad ih gledate, onda isključite ton? Zamisli da je obrnuto, to nikako ne bi valjalo. To bi bilo strašno. Prebacite je u zabavnu redakciju. Ranije gledao starije, drago mi je da se sad prebacio na svoju generaciju. Ajde sad da se isfoliramo pred kamerama. Ćao vas. Subota u podne, TV Pink.